Aleksandar Josifovski dolazi nam iz Ohrida, 27 godina ima. Crna dama, SMAK, prva pesma u timu Đorđe Davida. Ovde su Aleksandrova majka i tetka. Možda nisam ja koja pololem, crna dama zna, al voli moj džel. Bravo. Nije crna dama, više smeđa, ali dala glas. Bravo, Ana. Dobio sam mar u igri sa njom, izgubio sve i novac i dom. Malo rock'n'rolla, šumadijski rock'n'roll, grupa SMAK. To su Kragujevčani, isto koji Marija. Crna dama. Tužna i gluva je noć, a prazan sfer. Želim da pucam u nju i prekinem se. Klečim dok duša mi vri, al nemam snage. Crna damo. Još jedan glas. Glasa CD-a. Svaka čast. I glas od Jelene i od Marije. Hvala, idemo dalje. Sljedeći kandidat dolazi nam iz Surčina. Zove se Boško Nikolić, ima 25 godina. A nekad je dolazila stalno prva pesma Darka Lazića. Ovde je Boškova. Hvala, bio je to Boško Nikolić iz Surčina, a sad ponovo Aleksandar Josifovski iz Ohrida. Pitan ga i princeza, stari hit grupe Bijelo Dugme. Da vidimo i da se setimo pesme koja je nastala krajem 70. godina prošlog veka. Tetka i švedski igra, to je takozvani švedski rock'n'roll. Luda noć, ja sam momak na lošem glasu, ovom gradu ako si ti, ona kaže luda noć. Ja sam bila mamina princeza, sve do sad ništa mi bi. Tebe traže, ponoć je već. Tebe traže, šta će tata reć? Ne, bi tanga i princeza pa. Ne ide to. Bravo. Aplaudira Viki. Da, to je još veći štos kad dobiješ aplauz od nekoga ko nije iste vrste muzike, jel' tako? Tako je. Tako je. Sviće dan, ja sam momak na lošem glasu, ovom gradu sad moraš poći, a ne treba. Još bi malo bila s tobom, pa si dobar još jednu noć. Od tebe traže, jutro je već, ali tebe traže, šta će tata reć? Ne, bi tanga i princeza par. Ne ide to. Bravo. Još jedan glas u međuvremenu. Prebacujemo se ponovo iz Ohrida za Surčin. A ti mene ne voliš, Osman Hadžić. Druga pesma koju nam izvodi Boško Nikolić. U drugu pesmu ulazi sa 2 glasa. Aleksandar ima 5 glasova. Čekamo do kraja ove pesme. Mili mu daje ritam. Tražimo rešenje. Ja tebe volim, volim ko Boga, a sreće nemam, nemam zbog toga, jer ti svejedno umrijeću. Odem li u venuću, ostanem li poludjeću, al sve mi je jedno, zbog tebe svejedno umrijeću. Al sve mi je jedno, zbog tebe svejedno A šta ti vidiš? Znaš šta to znači? Ne znaš ni šta vidiš ili ne znaš šta znači? Vidim sve, ne vidim ništa. Pa ti si prošao sa maksimalnih 6 glasova i birat ćeš mentora. Od večeras ćemo te udomiti. Samo da vidimo kod koga ćeš otići, ali ti imaš pravo da biraš. Odaberi mentora i kući, nema komentara. Ali ova srca dok je Boško Nikolić peva, pa ovo je bilo stvarno kao u nekoj romantičnoj priči. U bajici. Da, u bajici. Neka Boško Nikolić, 25 godina, Surčin. Evo, vidiš šta si večeras osvojio. Bomba! Hvala lepo, hvala svima. A naravno, mislim, ovi šokovi, ovi prelazi, ove pesme, Aleksandar Josifovski iz Ohrida, Severna Makedonija. Hvala na svemu. Hvala i tebi, hvala svima. I tvoj mentoru. Da, ovo je bilo zaista potpuno drugačije. Leva i desna strana. Boško! Da vratim sad tamo na onaj veliki zid komentare od pre 2-3 godine. Ja bih volao. A i voleo bih. Dobro. Dobro, a što se tiče Aleksandra Josifovskog, brate, pa tebe ušišao ovaj ko i on. Vas dvojica ste isti, da? Cigara nema? Nema cigare. Svežički, vodički. Svežički, vodički, da, da. Kakav si bio u prvom krugu, tvoja frizura, ko bi te prepoznao sada, vidim. Da, dobro, 6-6, samo da kažemo po pravilima, Boško Nikolić može da bira mentora, to ćemo malo kasnije. A sad ćemo dati... Kada se komentariše, Sale, bili su savršeni, ja mislim da svi isto mislimo. Ja samo hoću da kažem, da je kandidat broj 1. Da je kandidat broj 1 večeras... baš bio po mom ukusu i sve si radio kako treba i ovo je negde mera. Mera i kako se krećeš i to, sve mi je bilo top. Istovremeno, ozbiljno iznenađenje kandidata broj 2, ja sam ti prva dala glas u odnosu na pre par godina kada si bio ozbiljan napredak i čestitam. Ja bih samo dodala za kandidata broj 1 da treba svi da uzmemo i u obzir to što Aleksandar iz kruga u krug peva ekstremno teške pesme i njih zakiva. Tako da bi za kandidate kao što je on trebao da postoji poseban krug gde se takmiče ljudi koji samo najteže pesme s najvećim rasponom, sa najvećim zadatkom pevaju. Jer nekako je neprirodno da on bude u istom košu sa nekim ko peva neku pesmicu, a prođe na foru, na primjer. Ovo je kandidat koji je večera zvučao kao sa diska, kao sa albuma, kao da smo pustili CD. Tako si zvučao. Hvala, Jelena. Bravo za ponašanje, bravo za... Svi mislimo isto, svi mislimo. Bravo za magiju, bravo za sve. A ti, dečko iz Surčina, ti si, ne znam, ko neki surčinski međed. Ja sam očekivala nešto bez veze, a onda se desilo... Da si ti čarovan. Ljudi, ja ove 2 pesme znam baš nigde pogrešio. Ti tako dobro pevaš, čoveče. Jeli, a kako te bušila ono pre... Da. To je bilo strašno. To je tako strašno bilo da strašno... Ali zaslužio je, tad je stvarno bio loš. Da, da. Jesam li bila odvratna? Nisi baš, a lajt. Nisi baš, a lajt. Dobro, nije da niste. Medved. Ne, rekla sam međed. Ja znam obe ove pesme koje si ti pevao, kandidat broj 2. Nisam prosto mogla da ti nađem zamerku. Svaka ti čast. Lepo. To je to. Dobro, ajde čujemo mentore sada. Izvoli, Đorđe. Josifovski, nemam šta da ti kažem, pričat ćemo ti i ja posle. Moj otac iz Surčina, tamo sam dosta svog detinjstva proveo, da. I pravo ti kažem, imali smo prve godine kad sam ja žirirao jednog iz Surčina koji je bio potpuno lud. Ja sam se odmah uplašio da se neće to i s tobom desiti. Ti si fenomenalan. Ti si mnogo lepo pevao i stvarno sam uživao u toj narodnoj muzici koju si pevao na isti način na koji sam uživao u ovome što je on radio. Dobro. Hvala, Đorđe. Mili. Hvala. Šta reći? Šta reći za ovakve 2 interpretacije, osim hvala vam obojici. Hvala isto. Hvala vam. Ana, da li želiš kandidata broj 2, da li ne? Ne. Ne, isključi se. Ja ću da počnem ko Bosanac. Ne, isključi se oba, sa oba. Oba. Da, da. Bosna, isključi se ti, da. Marija. Jelena. Pogled je upućen, pa sad. Jelena. Zašto da ne? Ona gleda u miru škoricama da gledaocima kažem šta se dešava u ovom trenutku u studiju. Zašto da ne? Još ne razmisli. Snežana. Rekla sam zašto da ne. Viki. Znam da neće mene izabrati, pa... Viki. Može. Pa on je iz Surčina, naravno da hoću. Nije samo Đorđe, ovde ima još Surčinaca. Dobro, dobro. A ko? Ti sigurno nisi, šta se ti petljaš? Nisam ja u taške jest. Apsolutno da. Znači, ostale samo Marija da čujem Marija. Mislim, ajde, okej. Ja se redko kad ga ugasim, kada nekome dam glas, tako da... Dobro, Boško, znači ovako, imaš opciju Viki, Snežana, Jelena, Marija, Đorđe i Mili. Izvoli, biraj. Kako ste rekli, ja izvinjam se. Evo, ko svetli i ova dvojica pored mene. Gde su upaljeni tasteri, da se ne bi zbunio. Samo gde su upaljeni tasteri. Znači, Viki, Snežana, Jelena, Marija, Đorđ... Ima još tamo, u nastavku. Evo, uz dužno poštovanje, ja bi Marija. Ja bi Marija. Ja bih Marija. Razumeli smo se. Ti ćeš da voziš moj autobus. Dobrodošao. To je to, nema šta. To je to, ma super. Uživali smo. Verujem da i vama bilo lepo i prijatno. Nema razloga da tako ne bude. Pokupili ste sve komplimente, zato možete sada da uživate. To je to.